To je bre ološ, jedan običan, klasičan ruž. Te je ona kome šta... Najveće zlo što postoji, ne u realitiju. Zlo se veće nije rodilo, druže. Govno jedno, ono... Ne može da se rodi, bre, ne čeku. Za prstiće ga jebe, kao za... Dođe mi ovde, kaže, nisam ti to rekao. Govno, bre, šta je? A priča, cijelo jutro priča, kako se je njoj rekao drolja. Da. Zamisli kako je... Govno u trenerci. Ono, najveće. Naš Mić je kao štakor, kao... Ono, meni tebi tamo na ono, kao... Najveće smeće, mislim. On peva da bi ja nešto rekao, mene navladeš. Me reći, ja Miću volim, bre, si ti normalno. Najveće smeće. Smeće, druže, bre, šta je to? Koje reality... Ne reality. Ja sam upoznao od 80-ih, Brena i Sale su dolazi u kuću. Zlata, Sanja, Đorđević, da ti nabrajem, Marinko, ova, Miješa, Mijatovi. Pevača, druže, sam prošao dok sam dete bio. Od svih, nema ko nije prošao. Nema ko je neko od muzičara mi rekao dobro za nju. Ne postoji taj, sem ti što rade s njom. Ne postoji taj, bre, govno, druže, lud. Na ljubičastoj kuti tvojoj imaš četiri nemakumirane. Stavi su ti oba dve torte, pošto se raščepile. Da se stegu. I ova s mikrofonom, dečicom i uzmi ono od lepe. Da, to sam mu rekla. Nema veze, idemo kući za mesec dana, bre, bom. Moje, što idemo rani, brato moj. Kako je? Gde je žena govno, bre, smradina. Ko ti iznevila? A? Ko ti iznevila? Ne, nime, niko zove kao zbog Gane. Kao zbog Gane, a danas njemu rekla, znam da si mi od srca poklonio poklon, zovem te u Sinđelić, tebe i Miloša. A dobro, to znamo da laže, ona ne voli cijelu familiju, ona je rekla, vi ste svi teletabisti, nego ja neću da, znaš, ono... Znam, ali ja... Pa ti stvarno misliš da ona nekoga voli? Ne, a danas je prišla, njemu je rekla, smeće jedno obično. Kao znam da si mi kao ti to kao pošteno, kao rekla... Ona je patološki laže. Patološki laže. I onda traži, govori drugima, onda govori drugima. Miljane, pa ja ti rekli, ne znam šta nismo rekli iš. Gotovo, kraj priče idemo. Ali ste rekli, nisam nikice mislio. Izdervirao si u momentu, kaže što ne misliš. Ume jebat, izlaješ, izređaš. Izviniš se, šta da radiš? Ona nije vidi. Zamisli šta ona priča sve za nas, druže. Ti normalno. Druže, vidiš, ja sam umro smeha. Kod Maje na rođenu, ne, kod predsjednice. Kaže, ali je lud pičko, mate. Ja kažem, fazuću, kaže ono me, nisam tebe. Ali meni ona postala simpatična. Ovo, bre, govno. Kunem ti se. Kome simpatična? S tim, njenim izvrtanjem, ne doživljava. Majka rodila, tako izbacila. Nemoj se bati, Miljane, brate. Najveći ološ koji ikad kročio na ovim prostorima. Znači šta na Miki, meni u početka... Najveći ološ koji postoji. Došlo ovde meni kad si se meni veselo, Miki, ja gledamo, druže. Niko je nije osudio ništa kako pile, kako ona, nego ne može da gleda Miloša i nas, ne može da gleda očima. Ona pljuvala Miloša. Ne može nikoga gleda očima, šta ti nije jasno? Šta ću ja, nek je živa i zdrava, družiš, nije sporo ništa. Govno. Lažovčina. Neca, Peca, Dragić, ona i Jana. Ona mi je broj. Nek se pobede svi oni, ja gleda izađe. Sve kažeš na radiju. Sve on ti priče, druže. Pazi, kažeš danas na radiju, kažeš sve, kažeš vidimo se, opraštajte me, Ana Sicmače, redom ide železnik, ide ovo, ide ono. Sve i ti kažeš neću, kaže da dođem zbog Ana. I to svi udaraju. E, Mićo, moram da se izvine, isti si ko moj Miloš. Govna treba gaziti do kraja, ne treba im puštati priliku. Ja ti se izvinjavam što sam u nekim momentima, znaš, ali vidi sad ti. Govna, njih treba, kakav rođen, treba govna... Šta je bilo? Kad vidiš govno na ivici, kad ih vidiš u provali, znaš, ne treba dati im ruku, jer te on vuče u provali. Samo ga gurneš, druže, ovako i... Da, samo gurneš. Hvala ti što si me još nečemu naučio, jer to je samo za mene, ovaj... Ne znam kako bi ti rekao. Razumeš? Tako da, izvini ako sam negde... Znaš, ja stalno tražim u ljudima dobro. A to govno, ono nemo što smrde, šta te će? Boli me kura za rođen, govna treba gaziti. Ma šta boli me kura za poklone? Ivane, izvini, što ti sad slušaš ovo sve. Sve je okej, brate moji. Ti znaš, eto, ti pozdrav te Čika Miloš. Pozdrav za Miloša, brata. Za sina ili za Čika Miloša? Za sina, naravno, veliki pozdrav za Miloša Matorog. Govno je to, ne treba pustiti da smrdi, bre. Nabijem te na kurac i tebe i te tvoje priče. I kapije i ovo, i ono, jebem ti mamu ološku. Ne, brate, nego naš najveći problem, nije ona kriva.
ja sam kriv što dajem šansu budalama. Znaš, kad te neko jednom, druga Boga s ovo strane. Jak i Ivan su rekli, evo mi vam sve opraštamo, ne treba pa ništa. Pa da, šta ću sad da druže s njim, da se svađaju, kaže meni Miki. Mi deli paštetu i svađali se najgore. Pa on ne kaže... Ali Ivan, dobar, isto. Lud, dobar je lud. Ja sam to tako shvatio. Ne moramo što on kaže nikad se videti, ali druže, ovo, to što radi. To je, druže, nek sam sad da kažem. A samo znaš na čemu su. Imam na... Ja kad ti pružim ruka... Imam ja šta bi ja rekao. Ali ne smijem zbog naroda da kažem, da izgovorim, ne smijem. Rekao bi ja, ali ne smijem da kažem. Moji da kažem da ne kažem.